za hiljadarku. Ne znam ja šta ti Što ti je, be? Ne znam ja šta ti treba da radiš, ne možeš se mi nikako da skontamo. Čekaj, stani. Može li za hiljadarku, može li cepenje i sečenje za hiljadarku 100 metra? Ja plaćam gorivo, sve plaćam. 600 dinara može. Kako 600 dinara ja ti dajem hiljadarku? A, po jednu rabotu, 600 sečenje i 600 cepenje, to ti 1200, razumeš se? Ali na 100 metra da spustiš ti ja 200 za hiljadarku. Ja to imam u tešta se ne bavam po vranje za 600 dinara. Ne za 600 bi za hiljadarku. A, pa ti me ne razumeš. Oba dve rabote, Oba dve rabote. to su 1200 dinara, razumeš li, prijatelji? Dobro. Ja dok dođem, dok opera mašine, čutem ovo pareve. Ja će ti platim be gorivo sve. Gledaj, ja to radim kući, razumeš? Ja kamion neki da bi mogao da dopera mašine i te stvari, razumeš li, ugla? Pa ja mesečno ću te zovem sigurno preko 200 metra sečem i ovo i teram na dole. Ma sve te ja razumem tebe, ja sve tebe ne dostori, ja radim te rabote, razumeš? Jedino da doteram kod tebe gore pa po 600 da gi sečeš da ga jebem. Da ti doteram 100 metra u dvor. Slušaj, može mi ovo koji da se dogovori, ja se večeras vraćam kući i će me nazoveš i će da pričamo. E pa baš i takoj. A kude si ti, Srli si u Leskovac ili kude? Blizu negde? Od autoput stari od Matuj, nema, čim uđeš u Leskovac. A, prema Manojlovce? Da bome. Dobro. Uđeš u železničku stanicu prema Manojlovce, prvo nasilje Tuša. Dobro, će te vikam ja večeras ili sutra pa će se dogovorimo. Što ima u Beograd? Vučić tu li je? A? Beš li kod Vučića? Ma jebeš Vučić, ne znam ga nakon. Dobro, ajde srećan put pa će se čujemo. Vanj, ule, vaš. Ajde. Ajde.